Evo je majstor, majka, kako stara? Ne znam. Slušaj, Anđelka, kad bude došao, samo nemoj ništa pričaš, molim. Zašto? Ti znaš šta imam da se cenkam i sve to što? Anđelka, ti si žensko. Pa znaš kakvi su majstori kad vide ženu, znaju da ništa ne zna u automobilima, odmah će te prevariti. A šta ti, majke, ti znaš o automobilima? Pa ti si potpuno beskoristan kad su popravke u pitanju. Anđelka. Molim. Ja ću imati nastup prema majstoru takav da on odmah vidi da je osnovan kapitala, da ovo, da ono, i da mi napreti real. Performer umeđu vremena. Šta da radim? Izvini, molim. Šta radim? Evo problema. Majstore! Samo me prati i nemoj da gunđaš. Neka ga, Žule, stavim u te kineske delove i nam uzmite nemačke. Ajde. Dobar dan. Dobar dan. Milenica, drago mi. Anđelka, kako? Dobar dan. Kako ne ti si dobro? Odlično. Kako mogu da pomognem? Pa vidi, nešto mu ima, ja ne znam, nešto njemu krcka, tu brcka, mrcka, ja to ništa ne znam, pravo ti kažem, ja sa autima vrlo slabo. Jel? A kao majke mi ništa ne znam, bukvalno. Znači, možda mi kažeš bukvalno šta god hoćeš, ja ću da ti poverujem, jer zaista ne znam ništa. Ozmi. Jer jedno sam tako bistro, pa su mi nešto, ovaj mi rekao kao nešto 1000 evra, ja rekao, ajde, jer nisam uopšte znao. Znači, možda mi naplatiš tri puta više, veruj mi. Ma mi, ako se popuši, da ćemo pa ako možda se popravi za nevneću, oni naplatimo mi to, znate mi. Pa zato ti kažem, ja stvarno veze nema. Ma, dobro se, pogledat ćemo. Eto da ovaj, ali ako me prevariš nešto ili bilo što drugo, razumeš, onda mogu svašta da uradim, jer sam lud čovek, jer imam dijagnozu i jebi ga, šta će? Da. Ne brinite, odmah ćemo mi to... Žule, ostavi to, dođe vamo, molim. Odmah ćemo mi to... Zovemo se, evo, za 10-15 minuta. Dobro, ništa, vi proverite, dignite ga, stavite ga na... Vidite, odmah ćemo mi to... Šta mu radite vi, stavite ga na skener, na rengen, ne znam... I obrišite ruke umeđu vremena. Eto, tu sam ja. Ne, tu sam ja. Čekat ćemo se mi tu ispred, gledam ja te. Na, doći ću ja po vas. Ajde, prosim, brate. Ćao. Posle kažu Milenice ludio. Ajde, Žule, ostavi to, dolazi vamo, hitno je, ajde. Šta ćemo? Čokoladu nećemo, ćemo... E, makijato. Gde si, bre, Anđelka, bre, tražim te tamo napolju, nemate, prepadu se. Šta je bilo? Šta mu slušaš, radi li mu srce? Što ga udaraš mi? Pa ne radi. Pa probaj jače, probaj glavom. Pa ne izviše, molim se, ne radi, proguto mi pare. Majstore! Majstore! 100 dinara. Molim, Dušo. Dušo, izvinite, Dušo, ne radi vam ovo, neću da mi izbaci kafu. Stavila si pare? Pa guta, pa ne radi aparat. Molim? Ne radi to. Izvinite, da vi znate da morate obavestite ljudi. Mi smo potrošači koji su došli i upravo su potrošili svoj novac na nešto što ne radi. Što niste napisali negdje da ne radi? Milenci indijanac, jel napiše da ne radi, pa posle ispadne kao, ne znam, aparat za kafu da popreve kamo li kole. Moj zatvorim radim, neću da radim. Dobro, daj, vrati pare sad, ajde, vata me ovo moje ludilo. Tako je. Uzmi malo. Šta ti te? Krmeći badem. Krmeći badem. Čvarak, uzmi malo. Čvarak? Čvarak. Dobro si rekao, krmeći badem. Da. Da nemaš papke? Oni se zovu krmeći kikriki. Ema, ima, dođi malo, leba, vruće. Ma šta je mu svojim makijatom, Đorđe? Kakvi čvarci, kakvi papci, čemu pričate? Gde bre, Anđo, znači šta je ovo bre, ima ja i vara, ima svega bre. Kaka bre makijata? Ne zanima me, hoću svojih 100 dinara, da. Probaj. Šta je ovo bre? Čić, trgaj carin. Ajde. Ja moram, ljubavi, ja mnogo bišće. Ajde, kad bre, stisla me. Ko ti ovo radio? Ajde, bre, beži. Nemoj da ulaziš. Šta? Što? Jo, smrdi strašno. Pa, debre, nemoj, molim te, nemoj. Ja radim, pritavalo me sad, Bog. Majstore, molim me, znate što ostanu više nema smisla. Šta je bilo? Unutra. Unutra nije normalno. To je nezdravo. To je strašno. To je leglo zaraze. Ja nisam nikada osetila tako nešto. Žule, dođu. Milenca, džipa sam završila. Jeste bilo u WC-u malo prije? Jesam. Žule,
Jesmo se dogovorili hiljadu puta da se to ne radi ovde, da se to radi kod kuće. Ovo nije normalno, će da potrka mene, sude su mi krenule. Idi čoveč, idi, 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 Ajde, Željko. Tamo je nek umro, ovo je genocid. Druži, diskovi su ti potrošeni 60%. Šta da radimo, da menjamo, da ostavljamo, a? Pa ne znam šta ti preporučuješ, ti si majstor. Pa mi obično sačekamo da se to potroši tako, 75%, zavisno da su sve četiri potrošene. Ako su jednomerno, mislim onda, razumiješ, možemo da sačekamo ako ću. Slušaj, ništa te nisam razumeo, ali molim te, nemoj da me nešto zajebaš. Ne, ne, ne. Ne, ne, ja samo kažem, možemo i da sačekamo. Možemo, evo, sačekat ćemo. Dobijamo ono svoje ludilo, razumeš? Sačekat ćemo, evo, sačekat ćemo. Vrlo da u redu. 75% sačekamo. Do 75% se čeka, jel? Jasno, jasno, evo, sačekamo 75%, pa ćemo da ne imamo. Eto, eto. Dobro, u redu. Šta je u redu? Dogovorili smo se. Šta ste se dogovorili? Pa za... Čekaj, bre, stani, bre, zašto ste dogovorili bez mene? Zašto vi mene ignorišete? Šta, ne razumeš da ja sam idiot? Pa vi ti onako ne znaš ništa o ovome, šta to tebe briga, bre? Ja ne znam, a šta ti, majke, ti znaš o ovome, pa se ti dogovaraš? Hvala lepo. Izvini, nisam znao. Pa ne, izvini ti, stvarno nisam ja znala da se ti razumeš. Izvinite, doktore, molim vas, obratite se, ona zna sve. Stvarno izvinjavam, nisam htio da vas uvredim. Ne, nego šta sad, kad dođemo kod majstora, ja sam neki idiot. Ne kapiram. Kažite, slobodno, slušajte. Pa ja sam vašem mužu objasnio da su diskovi potrošeni 60% i da možemo da sačekamo, možemo odmah da ih promenimo. Šta je potrošeno, izvinite? Pa, diskovi. Pa zato što ne stavlja nikad u omot. Ja lepo pričam da se nosi omot mali u koji se svaki disk stavlja i ti me ne slušaš. Ne. Ovo pomaže kolima da stanu, kočnica. Aha, znači, čekajte, znači, zovite stvari pravim imenom. Znači, pedala se potrošila. Meni uopšte to nikad nije delovalo, očuvano je, uopšte nije izguljeno. Dobro, mislim, ako treba, ja sam uvek za estetiku, stvarno se slažem. Poslušajte moju devojku, zamenite pedale i dajte novi guvernal. A i kontru da popravimo, jel? Šta kažete? Opet ste se nešto dogovorili bez mene. Nemojte da pričate bez mene! Šta ste se dogovorili? Jo, samo nešto razvaljivaj se. Mali išta na ovoj zemaljskoj kuli da ide lagano. O, Jovane, o, Niko, daj mi to. Daj. Prijatelj, ajde, popravi mi jedan auto, bre, završavaj tamo gdje idem kuće, čoveče, šta radiš ovde? Ej, sebi buđi mašinu, vidi ovo, od tri pravim jedno, tri. A, pa to bi žene volele da mogu od tri muškarca napravi jednog. Ne kapiram. Nija. Dobro, ti me kapiraš. Ne kapiram te nija, ja sam lezvik. Samo nešto razvaljivaš, samo vidio. Ajde, prijatelj, molim te, bre, daj zam... Vrši one pakne tamo, molim. Ne, završio. Pak ne, ako može. Ilja, pogledaj kako je to sklopljeno, vidio? Jaj, šta broj auto ko auto? Ma, druže, slušaj. Ovaj disk, to ćemo da sačekamo da se potroši 75%, pa ćemo da ne menjamo, to smo se dogovorili. Da. Ovde ti je pumpa za vodu napukla, to ćemo isto da morati da menjamo. Mora. Nego, znaš šta mene buni? Reći što. Nego, znaš šta mene buni? Ovde se nešto čuje nešto. Puk, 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 puk. Šta ti je to puk puk? Pa da je puk puk, ja bi znao šta je, nego je puk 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 puk. Puk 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 puk. Puk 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 puk, znaš? Izvini, samo da vas pitam, šta je uopšte puk? Pa da puknem ne znam šta je, ne znam, samo se čuje nešto. Puk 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 puk, vidiš. Razvaljivam šta da radim. Nemoj da divirate, molim vas, to samo ništa. Moram da ti vidim šta je to puk, ja ne... Pa ja ću sam, pa moram da razvalim. Ne, daj, da ne, daj mu! Čekaj, čekaj, polako, polako. Ja moram da vidim, jer mene to... Čekaj, polako. Ja ću da pukrem to da vidim šta je. Čekaj. Ljubavi bre, pa to je ovaj tačko što nam je... Okej, kako mogu da vam pomognem? Pa vi ste nama prodali ovaj auto moj. Samo trenutak, molim vas. Da, alo, gospođo Popović? Florida, Florida is waiting for you. Boj, bre, što vam prodavao, bre, ono, kako se zove, bre? Čekat će vas kasnije. Osiguranje, ljubavi, stan nam je prodavao sve. Everything cool.
Prodao auto, bre, sve ovo što je radio, sve to si ti, bre. Ti, stan smo tražili isto kod vas. Alo, da, da. Honduras, Honduras, naravno, da. Honduras. Samo promenio frizuru. Pazite šta radite tamo, gospodine Živković. Ima tuta frizuru i on misli da ga ne prepozna. Stiglo je sve. Pogleda isti. Pustio je brkove, vidi. Izvolite. Ma to si ti, bre. Kako se beše? Ma nije, bre, ga sušio kosu fenom. Dajte da vam pomognem. Samo trenutak jedan, molim vas. Sram te bilo, vidi ga. Halo? Da ne moguće nas tamo to da pa. Gospodine Manojloviću, nemojte da plačete. Ne može niko da uđe u pilotsku kabinu. Oni se hrane. Pogledaj mu na vizit karti. Prijetno. Đurko. Ma kakav Đurko. Doviđenja. Doviđenja. Kako se zove, kako se zove? I plaža ili vulkanski vrhovi? Kako se zoveš, čoveče, kako li se veše zoveš? Kako se ne sviđa manjšla kao što neki Alo, jas. Dinko. Ja, ja. I ako budeš uskoro predstav da pričaš o ovim telefonima i ne posvetiš nam se, zvaću ti policiju. A zvaću ti policiju sve jedno ako ne priznaš da si ti onaj. Znaš ti dobro koji. Vi mislite na mog brata blizanca. Sramota za porodicu. Menja poslove, vara ljude. Ne znate šta nam je uradio. Ilija. Ilija! Ilija! Izvolite. Tako se zovem. On. On se tako zove. On. Izvinite. Da? Ni hao. Peng da se še acan do voca acan. Kun do voca do voca voca do Florida. Če kun do voca a. O, a za ta mujo je haso mi do voca. Uza kamda ta aza to. Kuja kati kumu ta aza. Svima nam neki put prija promjena okruženja. Za vas poseban popust, pošto znate i Liv. Da. Vala za to treba baš poseban popust. šalim se. Idemo negde na sad za ove praznike koje ćemo da se provedemo. Nismo pretarano izbirljivi. Ma ne. Samo želimo da nam pomognete, mislim da vidimo šta. Znači, strašno nam je važno da nema komaraca. Jer ja imam alergiju, onda se sve ovako otekne i to mi se stvarno nije uopšte prijatno zagledati. Drugo, mnogo mi je bitno da nema divljih životinja. Jer ja imam strašan problem zbog tog vonja, znate, koji se osjeća prosto u vazduhu, to postoji. Takođe, dajmo negde da nema nemaštine, jer ja tako emotivno reagujem na to i onda, znate, sve to propadne nekako. Nema, i onda kad vidim sliku, ja se setim kako sam srela dete, samo slinavo, nema šta da jede i ja to zaista ne mogu da podnesem. Da nema puno turista. Da nema puno turista, da se ljudi tu ne motaju, da ima odličan noćni život, ali da nema puno ljudi. Recimo, da nije puno diskutacija. Da, kad uđem, da se moram da se guram, nego lepo onako da mogu da uđem to fino, da ima lepo sve onako asfaltirano da je, da more da bude, da bude recimo plaža, da budemo baš, da plaža bude do mora, da hotel bude do plaže i da se to sve slaže, razumeš? Jasno. Nekako da se prosto i boju uklope i tako, zbog fotografija, vjerujem, i pravimo nekako konekciju. Znači, tako negdje kad bi nešto mogli. Mogu da se nađu, recimo, dobri pokloni za neke prijatelje, za rodbinu, shvatate da je to nešto strašno važno. Da, i da mi skupi, da mi skupi. Da, on ne voli puno da je, ali ja strašno volim tako jedan prosto znak pažnje, mali da... Drvenarija da ima dobra drvenarija, iz barije, ali... I on, najbitnije nam je, ali najvažnije, molim vas, da se ne slavi zapravo Nova godina. Znači, da niko ništa ne slavi. Dobro, dobro. Eto, pa šta vi predlažete? Verujte, nemam pojma. Disco night. Ej, to cvece je za me. Ovo je bazen koji se greje, a ovaj je plitak, pa to sam vam objasnio. Pa ne, Ne. Vi porodično ne slušate ljude, jel? Da vam to nasledno nešto. Dakle, da se razumemo. Imaš mi iz početka. Meni uopšte nije problem da 765. Put kažem nešto što mi želimo, što ja se nadam i znam normalno, ili tako, ljubavi? Tako je, to su jednostavne stvari. Dakle, mi želimo jedan lijep i normalan i čist grad. Tako je, sa bogatom kuhinjom. Dakle, da je sigurno, gdje neće neko da nas opljačka, da nas pasuše. Bravo, da fino to bude sve, da nije mnogo skupo, razumem? Dakle, mi želimo jednu normalnu, finu, klimatizovanu sobu sa, recimo, jednim zelenim zidovima. Tako je, da mogu da popijem vodu s česme, ja moram da idem u bude čist. Ja hoću samo da pričam na englesku. Da mi plaža bude... Ali da Engleza nema nigde okolo. Tak, da more ima talase. Ne znam šta je tu teško. Sada da li smo se sada razumeli? Da li sad imate nešto da nam predložite? Koja bi to zemlja bila? Zemlja čuda? Andrija, molim te držati. Nemoj, Anđelka, to što si krenula da trenaš boks, to ne znači da treba udaraš ljude. Znači lagano, molim, samo lagano, smiri se. Samo udahnu duboko.
Ponovit ćemo 765.000 put, dakle idu kuže. Ima. Ima. Veliko vam hvala. Veliko vam hvala, gospodine Grga. Zadužili ste me po stoti put. Veliko vam hvala. Hoću. Kad god dođete, javite se sve. Veliko vam hvala. Prijatno doviđenja. Doviđenja. Ima. Ima! Šta? Gospodin Manojlović je odustao, smetom u buka i isparenja. Smrdi mu. Da. Dva ležaja na ekskluzivnom krstarenju su vaše. Brodom, jel? Ne, trotinetom, ljubav, idemo pa fino, pa onda preko... Dobro, nadam se. Brodom. A kakvim brodom? Kakvim brodom? 8 paluba, 4 restorana sa 5 zvezdica, 2 bazena, golf tereni, tenis tereni, igraonice. Dobro, to vas ne zanima. Klubovi, plesanje, kazina. Gospodin Grga će da vam da uniforme. I onda ćete moći da idete i u delove broda gde obični turisti ne mogu. Stvarno, Bože, divan čovjek. Gospodin Grga, veliki prijatelj naše agencije, sjajan čovjek i svetski čovjek, ono što se kaže, stvarno svetski čovjek. On je tamo u mašinskom odeljenju, na veoma visokoj poziciji, on je na klipovima. Svakog jutra on zamaže, to jest podmaže te klipove i svake večeri on to odmaže da održava, da to sve bude klapa, klapa, klapa. On živi za taj motor, verujte mi. Dakle, vi spavate kod njega u kabini. On će pored na pomoćnom ležaju. Koliki je to gospodin? Verujte, mislim, vidjet ćete, ali on je tu samo prenoći i tako. Dakle, 2 ležaja u motornom odeljenju na gej krstarenju po Devičanskim ostrovima. Kupljeno! Ha! Čekaj bre, čoveče, ej. Kako bre gej krstarenje, mislim, čekaj, ovako... Čekaj, što sad, izvini, što sad tebi sad smeta gej krstarenje? Ne. Klipovi ti ne smetaju, a gej krstarenje ti smeta. A što ti smeta gej krstarenje? Čekaj, mi spavamo pored motora, dole, pored klipova podmazanih, Grga mi hrče ispod nogu, a gore mi je 2000 napaljenih muškaraca. A što ne bi ti smetalo da je 2000 napaljenih žena, je li to problem? Dobro, čekaj, u pravu je, bre, potpuno. Ti si potpuno u pravu. Naravno sam u pravu. Jer imaš isto to samo lezbo krstarenje. Ima ali Dunavo. Što radiš sad, Andrija? Slušajte ovako, ljudi. Pošto nismo mogli da se odlučimo gde ćemo, napravit ćemo ovako. Ja ću da zavrtim ovaj globus, ti ćeš da ubodeš prstom, gde ti prst bude pao, tu ćemo da idemo, baš me briga da li je Vjetnam, Laos, Kambođa, Koceljevo, Barajevo, ne interesuje me, razumiješ? Tako mi to ti kaži start. Yes! Žmurim, a? Čekaj, tri. Kaži kad? 4. Start! Ne vidim ih. Ja čitam. Čim čitam, znači nemoguće da ih vidim. Ma gde sada dođu dosadni, jedni najdosadniji na svetu? Šta mi je ovo trebalo da dođe? Kreten. Ja sam najveći kreten na svetu. Evo šta da radim? Evo, čitam. Gotovo, ne vidi se. Jebiga, najebo sam, gotovo. Gnjovatori, najveći na svetu. Šta ću sad raditi, sad da moram s njima da pričam? Što sam došao ovde, budalo, kretenu, idiote, što si došao ovde? Sad ću biti... Dobar dan! Da ste vi, Mile, meni se činilo. Da, drago mi. Dobro se vidi. Kako ste, Andrej? Dobro. Sedite sami? Pa, da. A čekate nekoga? Ne. Onda ćemo i mi s vama da vam malo pravimo društvo grupe da sad sedite ne, sami. Ne, morate, ja volim neki put i sama. Možda nama uopšte nije teško da vam pravimo društvo. Pa nemojte se otretirati. Dobro, kako ste? Jeste naručili sve što? Pa evo ja kaficu. Je sa šećerom pijete? Pa da, sa šećerom. Pa zašto?
Što? Ne, nemojte da ne smete to nikako. To je sve žuti bijeli koji god ti nema. Ma to, pa jedete, ja sam već u godinu, mislim, šta me briga. Šta li jedi psiholozi, a šta misliš? Uvijek me zanimalo, šta mi psiholozi kao jedete? Pa neka ostane to moja mala tajna. Nema tajni, doktore, strah je da nema tajni. Baš sam radosan što sam vas vidio. Ja isto. Ja, a meni se činilo, da li ćete da nas prepoznate? Vi ćete, zakačemo ljubavi. Ja vas kad vidim, ja sam baš onako srećan. Ja, šta čitate? Šta to psiholozi čitaju? Ajde da vidimo. Ja umrtvim. Ne, ne, trebalo je doktor moj meni puno vremena. Puno vremena da skupim hrabrosti, da se suprotstavim svojoj majci, da joj kažem šta želim, a šta ne želim, a da se ne plašim da će me ona osuđivati. Dobro, Anđelka, znamo svi, brate, da nisi nikad skupila hrabrosti da svojoj majci kažeš ništa, ni o svom seksualnom životu pogodu. Može, sačuvaj, pa što bi pričala, kakve veze ima moja majka sa mojim seksualnim životom? Ima veze sa svim, to ima veze. Ajde, pusti nas, brate. Što se mene tiče, ne znam što se tiče vas. Vidi, poenta je da ti sa majkom nemaš hrabrosti i pričaš ništa. Eto, to ti je to. Eto, to je ja nemam hrabrosti. A ti vidiš sebe kako se... Ti treba da vidite kako se on ponaša pred svojim ocem. On je manji od maka ovog zrna, ovoliki čovek. Nije tačno. I tačno je, ponaša se kod imaš 12 godina. Nije tačno. Evo, ja sam mom ocu poslednji put kad smo bili, sam mu rekao da je glavonja. Aj, kaži ti to je majca glavonja. Dobro, dobro. Kaži to je majca, majko, ti si glavonja. On se ponaša 10 godina, ne 12, 10, izvini moja greška. Ja se bojim, a ti se ne bojiš. Reci, majko, glavonja si. Aj, kaži. Pošto mu reka svoj majci. Zašto si i nemaš hrabrosti? Da, ipak, mislim, malo intervenišem, bez obzira što ovo nije situacija. Ali, vidite, veoma česta pojava da se odnosi između roditelja i odrasle dece zasniva na ljubavi i mržnji, znate. Da, da. Kao da su naši roditelji svedoci naših slabosti iz detinjstva, znate, tu se stvara potreba da im dokažemo da smo bolji od njih i da smo ispravili naše mane. Pa da je šta, to je istina. Vidite, naše znanje, obaveze, odnosi, sve to ljudski. Da, pa ljudski, bre. Ljudski, no, to je znam. Živa istina što ste rekli. Evo, sad ste se naježila. Da. Doktore, da? Šta kažete da se mi u buduće ovako vidimo po kafićima? Nekako je, ja da je bolje nego ordinacija, onako je življe, nekako opušteno, a u stvari dođemo do suštine. Možda u diskoteci da se nađemo, naša gruva muzika, mi imamo terapiju. A kažete mi, ove su vaši roditelji još uvijek živi? A mama, moja mama je, jeste, mamica moja. Mamica, vidi, mamica. A koliko ima godina? Pa ima ona 88, ali dobro se drži dalje. Ja, moja mama. Da. A kako je vaša mama? Mama, znate šta, to je jedna obična, jedna matora, jedna veštica, jedna odvratna žena. Izvinite, ne znam šta mi je danas. Hoćete popijemo nešto? Može dupli. Obavezno. Može dupli, tri puta ovde. Živeli! Živeli! Na zdarovije, na zdarovije! Imam jednu ideju. Uf, nemoj, Anđelka, sa tvojim idejama, molim te. Ajde, šta, pa sad kad smo oko bez veze u kafiću, nismo u vašoj ordinaciji, jel tako, sve je nezvanično, mogli biste da nam pričate malo o nama. Ali onako, šta stvarno mislite? Ajde. A, nije loš. Ali ozbiljno. I mene je zanimalo. Ne, ozbiljno. Pa, šta stvarno mislite o nama? Nije situacija. Ajde, doktore, pa što zezamo se ovako pričamo? Pa dobro, a dobro, je loš te zajedno ili pojedinačno? Moj zajedno i pojedinačno. Sve. Dobro, red sira, red pršute. Dobro, dobro. Evo, ti, Andrija, ti si narcis, egoista, plašiš se emotivnog vezivanja i bezosećajan si. Anđelka, ti si neurotična, histerična, teško te zadovoljiti i živiš u nekom svom svetu. A sad, što se tiče vas kao para, predviđam da ćete biti zajedno možda samo 2 godine. Posle raskida, Anđelka će pronaći spas u alkoholu, a ti, Andrija, ćeš početi da tražiš utehu u beznačajnom seksu. 5 godina posle toga, u inat svima, vi ćete se pomiriti i ostarit ćete zajedno nesrećni u nategnutoj atmosferi. Ma šal, ja sam se šal. Da, baš je bilo smešno, da. Ja, prešao sam vas, a? Jesam, a? Jesam, a? Znači, šal jeste. Jeste, a vidite, a posle kažu kao psiholozi nemaju smisla za humor.
Ja sam taman pomislio da će biti tog beznačajnog seksa u ogromnim količinama i da će to tako da se razvija. Znači, ništa od toga, jel? Moj posljednji raskid je bio posebno težak. Bili smo zajedno 10 godina, Dragan i ja. Sad dobro čuo, izvinite, da je rekao Dragan? Da, da. Dragan je moj bivši. Čekaj, bre, doktore, ti si gej, bre. Da, je, jeste. Pa zato što, u čemu je problem? Pa nije problem. Šta ti zavijaš, bre, nekako kao sirena za vazdušnu opasnost, bre, šta ti je? Drago mi je što se čovjek prosto otvorio. Šta ti je, bre, drago, ej? Pa koliko godina dolazimo kod vas, ja sad prvi počujem da ste vi gej! Pa dobro, šta? Ali... Šta pa šta? Pa mi smo straight par! Kako može on meni da pomogne, bre, čoveče Bože, kad oživi s muškarcem, bre? Kad mu neki gagi silazi u podrum, ej? Pa smije, pa dobro, ne silazi on, ja silazim. Ali, pa da, ali, Andrije, ljubav je ljubav. Tako je, baš tako. A kako, bre? Pa vidite, evo, potpuno je svejedno da li je u pitanju gej ili straight veza, iste stvari važe u oba slučaje. Ma te, važe, kako ćete vi da znate, bre, kako je sa ženom, bre, kad se obijate u Zlataru, tamo s Draganom, bre? Pa smije, ljubav, odnos je odnos. Dalje silazi u podrum, ne silazi u podrum, penje se, šta god radi, samo što kaže, šta, kakve to veze ima? Anđelka, bre, on... Kažete mi, molim, aj, smili se, ne budi primitivan, popi piće. Samo da vas pitam, a što ste raskinuli? Pa, vidite, pa što ste to pitali? Pa, to je problem, o... Pa, kažete, pa, slobo. On se vratio svojoj ženi. Ljudi, čekajte, bre. Ne, to je stvarno... Čekajte, bre, ja sam dolazio da me leči doktor koji je gej, koji je bio 10 godina ili ne znam koliko u vezi sa čovekom koji nije gej. Doktor, evo, uzmite. A mi smo straight. Da, već sam popio nekoliko. Razumljivo. A još je malo. Hvala. Evo, da plaćaš ovde, bre, doktore, ne stati. Siro. Ajde, bre, sram te bilo. Sram te bilo, nikomu to da pričaš. Nikomu to da pričaš. Slobodno, vi treba da pričate. Šta treba da pričate? Neka čovek živi sa tim. 10 godina na silu držao čoveka. 10 godina na silu držao čoveka. Hrabri, bravo. Dragana, nesretno. 10 godina na silu držao. Šta, bre, bravo. Sad idete da vas poljubim. Da te poljubim. Mi sad idete u petanje. Ja sam gej, dojte te poljubim. U stvari, baš je zanimljivo to čega ste se vi sve nagledali, naslušali. Mislim, zato što ste psiholog. Ja, ko zna šta vam sve ljudi poveravaju. Da, jeste, jeste, Anđelka, jesam, ali ja ne smijem da pričam o tome. Da, da. Vidite, ja kao psiholog, ja sam obavezan da čuvam tajne drugih ljudi. Naravno, ponekad pričam o slučaju, ali u tom slučaju ne koristim prava imena, već pseudonimo kako bi zaštitio intimu mojih klijenata. Jasno, jasno. Pa ne, mislim, i zbog nas dvoje, ja to kažem. Jer kad bi neko saznao šta smo mi sve pričali za ovih proteklih koliko već vremena, svašta bi tu bilo. Ma da, ne, prosto nema šanse. To bi bilo neetički sa moje strane i pravila su striktna kad je to u pitanju. Da. Da, vidite, ja bi mogao da izgubim licencu ako prekršim pravila. Stvarno? Da, pa dobro, to nam postane. Ej, hello, ljubavi, čao. Ćao, društvo. Ej, izvini, molim te što kasnije. Ma ne, problema. Pa šta je prošlo samo sat vremena, da? Ovo je moj dečko Stevica. Ćao. Stevice, ovo su Andrija i Anđelka. A, to su oni. Jeste. To je ona žena što uvek potroši sve maramice ili stalno plače. Hello. Ćao. Da, Andrija. Andrija... Stevice, nemoj da te šljepim sada, vodi računa. Izvini. E, upravo si, očajno se oblači. Dobro, ajde, ćuti sam. Vidite, komunikacija postoje veoma bitan faktor u vezi. Jeste, vidi ko se javlja. Ponekad mi ni ne sluša kad mu pričam nešto. Molim te, bolje ćuti. Kad stalno pričaš gluposti. Kako znaš da su gluposti kad ni ne slušaš? Možda ja ne slušam, ali sam makar uvek tu, na vreme. Ti si kasnio
javio sat vremena. A ti si previše striktan. Mislim, mogao si bar da se javiš. E, ne počinji opet sa tim, ono, gušiš me. Da, da te sve guši, da te guši. Oni su isti ko mi. Te zamolim da opereš sudove, gušim te. Ne znam, ovaj mogu da nam pomogne. Čubre, gušim te! Gušiš me i tokom seksa me gušiš kao, ko je moj tatica, ko je moj tatica? Ono, o čemu ti pričiš? Kako se koprca stavica, uisti ti! Da, ništa, da ti se ne mogu da podnesem te stvari koje radiš.